ok? Dobra si? Dobra sem, vse ok. Jaz kaj pejem, na večer. Večerva. Večerva, znam za nešto to. Večerva, jedva čekam, kao i uvek, makedonska publika je za mene onako broj jedan, najveselija, najopuštenija. Ja sam ovde bukvalno bez, onako, bez ikakvog uzdržavanja, razmišljanja šta, kako, znam da ću da se uvek lepo provedem. I stvarno ta energija mnogo znači pevačima. To je nešto što je najvažnije. I Makedonija te saka? Makedonija, ja saka Makedoniju mnogo. A kako je Luna? Luna je super. Mislim, ima ona uspane i padove, što je sasvim normalno, s obzirom na to da, evo, već godinu dana nije izašla maltene iz realitija. Bila je dva meseca napolju, ali to i tad je trajao realiti i nije uspjela da se odmori. Prošla je, mnogi su upućeni, Makedonija vidim da pomno prati zadrugu i ona stvarno je prošla jedan jako težak period i svi mi zajedno sa njom kao porodice smo doživjeli jedan, onako mogu slobodno da kažem, linč, zato što se slobodna devojka zaljubila u oženjenog muškarca. Znači, nije kriv on koji je bio... Ništa tašno. Nije kriv on koji je bio zauzet, kriva je ona koja je bila slobodna. Dok su njemu aplaudirali, nju su linčovali. Makedonski je tvoji kolegi, ako im napišiš neki tekst tabloidan ili ne da je Bože nešto da ga iskomentiraš go emisija, tu kada imaš ljutanje, tužbe, kako je kje vas? Da li ti svestim dozvoljim tabloidite da te naprava tekst? Ima li neka granica? Pa, nažalost, nema granica, ali ja sam jednog dana shvatila da je to borba sa trenjačama. Da mi ne živimo u Americi i da ja nisam Kim Kardashian koja će da naplati 2 do 5 miliona eura tako što, zbog toga što su je pljunuli, da, nego treba da kažem, svakog čuda 3 dana dosta i ponekad preteraju, pa ih ja malo onako na storiju, na Instagramu potkačim. Ti tu žela nekoga? Pa dobro, jesam. Pre neke 5-6-7 godine jesam, dobila sam, ali sam umeđu vremenu izgubila želju zato što dobiješ ti to, nema tu priče, to se sve dobija. I naplatiš ti to, ali ja jednostavno, meni novac nije presudan. Ja znam da je taj naslov i taj tekst koji je napisan ostao ljudima u glavi. Džabe, meni pare, to više niko ne može da zada. To ljudi pamte. Demant bude u vidu nekih članova u nekom sitnom ćošku. Tako da ja sam prestala da se pravdam, da se borim protiv trenjača. Jednostavno, previše, kod nas ima jako puno estradnjaka i svaki dan neko novi skandal napravi, tako da mene brzo i zaboraju. A i da mene zaboraju, Bože moj, preživi se. Evo kad nas u Makedoniji je postojan skandal, biše tvoj razvod, sva ti je navodno. Da. I to je tako? Pa dobro, da, koji u svakom braku dešava se onekad da... Gdje imaš napori, pretipana, modra, vaka, tako... To je sve, ja nikada nikakvu izjavu nisam dala da bi se demantovala bilo šta, znači neću. Nema potrebe, sve ok, ja sam to i objasnila u emisiji kada sam bila, jer volim više živu reč, baš ovako kao kod tebe, ne volim previše, u zadnje vreme uopšte ne dajem intervjue, jer zloupotrebljavaju izvlači iz konteksta i to je potpuno pogrešna slika o tebi. Ovaj put isključivo volim živu reč i nisam demantovala zato što nisam ništa ni izjavila, nego sam objasnila. To je isto došlo do neke... Porodične rasprave, da. Kada biše Bamić show sa Gagi, znaš da kad se ušta se ima među vas nekoja energija? Pa vidi. I ja kao gledač. Da, Gagi i ja smo, mogu slobodno kažem, odrasli zajedno. Jako dugo sve vremena poznajemo, ali to je stvarno sada kroz neka druga emocija. Da, ne, druga emocija, to je jedno prijateljstvo, jedan respekt kao roditelja. Prošli smo sito i rešeto zajedno. Razveli se, svađali se, shvatili da imamo dva predivna anđela zbog kojih treba da budemo najbolji ljudi na svijetu, najbolji prijatelji i sad Lunina želja da se mi ponovo sastanemo kao grupa, meni onako znaš i prija i da, lep je osjećaj ponovo biti deo grupe Funky G. Ki bi neko? Da. Svago najavljaš tega? Pa da, pa ja sam iznenađena i jako prijatno, naravno, i ako mogu da kažem i ponosna na njega. Znam da se puno borio i bili smo zajedno u Velikom bratu i
pre toga sam gostovala u tada najgledanijoj emisiji kod njega, davne recimo 2005. Da. Mirko i ja sećam se da sam posebno J.Lo haljinu naručila iz Amerike za tu njegovu emisiju, da smo se mnogo dobro družili i proveli, pa ovim putem ga pozdravljam i želim mu svu sreću ovog sveta i nadam se da će dogurati daleko, ne sumnjam, jer ako ih ko ima show biznis u malom prstu, to je Boki Tejiz. Boki, ljubite drugarice.